Pozdrav ljudi i svaka čast. Evo nakon što je konačno, mogu da kažem, gotova ta serija između Lakersa i Denvera, hoću samo da skrenem ljudima pažnju na jednu stvar. Ja stvarno nemam ništa protiv da neko navija za ovog ili za onog. Ja sam navijao za Phoenix nakon ovog restarta, ja navijam za Lakerse u ovom play-offu, navijao sam, naravno, voleo sam, što se kaže, da prođe Portland, međutim, naravno, ništa od toga. Ovamo na istoku sam ja jedan od jako retkih ljudi bio koji je prvi rekao da će Miami da prođe Milwaukee Buckse, i čak je neko na mom Facebooku napisao nakon 1-0 za Miami ide metla, a ja sam napisao ako Goran Dragić izdrži ovaj tempo i pruža ovakve igre, bit će metla. Zakazao je u toj utakmici koju je dobio Milwaukee Goran Dragić, zato je Milwaukee dobio taj meč bez Janisa. Polako se sumiraju utisci ovih prvih rundi play-offa. Evo, ovo finale zapada je bila jedna jednosmerna ulica u kojoj je Denver igrao onoliko koliko im Lakersi dozvoljavaju. Međutim, tu dolazimo do jednog veoma ozbiljnog problema. Dakle, komentatorski dvojac na areni jedini Kole, uz svo dužno poštovanje, novinarska profesija je po definiciji objektivna. Znači, prva osobina koju jedan novinar mora da ima, to je objektivnost. Dakle, ako imate situaciju da Kyle Kuzma uzme šut sa polu distance i jasno se vidi i na prvo gledanje i posle na usporenom snimku gde Howard hvata skok u napadu, promašuje šut, još jedan skok u napadu, promašuje odbojku, još jedan skok u napadu, kuca uz faul. Kuca uz faul Michaela Portera Jr. E sada, zbog autorskih prava ja ne mogu da stavim tu situaciju u klip, ali ko je gledao celu seriju, ova situacija nije sa ove utakmice, nego su utakmice na 2-1 za Lakers-e, pa ona za 3-1, u kojoj je Jokić imao problema sa faulovima od početka meča. Howard 3 puta skače u napadu, a Jokić stoji ovako i gleda ga. I onda, nakon trećeg skoka, Michael Porter sa druge strane terena stiže i udara po ruci Howarda koji ga kuca, naravno, na glavu Jokiću, gde Edin u jednom trenutku kaže, jednom od 17 puta koliko je rekao tokom ove serije, može li Michael Porter nekoga da sačuva ili da zagradi, ne znam kako je bilo. Sve u svemu, zašto je problem reći kako je Jokić nezainteresovan u odbrani? Ja sam i pravio ovaj klip na tu temu, imate na mom kanalu u onoj seriji sa Jutom. Zašto je problem reći, ja nemam problem da kažem da Jokić ima najbolji šut sa polu distance od centarske linije u ligi, nemam problem da kažem da ima najbolji pas od centarske linije u ligi, ali imam problem da kažem kako on jadan ne može sve sam, zato što evo ako pogledate malo brojke, ne samo brojke nego i način igre, vi imate jednog Granta koji se juri sa LeBronom, pa preuzme Davisa, pa izgibe čovek jadana, dade 20 poena. Imate, ajde o Jamalu Murrayu neću da pričam, ali na kraju krajeva i taj Michael Porter Jr. Uz sve neke njegove nedostatke opet dobacuje do 13-15 poena, tako da ta voda Jokić ne može sam, stvarno ne pije vodu. Još jedna situacija u kojoj Murray asistira Jokiću, Jokić da koš, kaže Kole, evo 14. poena Jokića. A onda kad Jokić asistira Murrayu i ovaj da koš, onda kaže evo treća asistencija Jokića. Pa ja sedim budan u 3 ujutro da samo gledam i slušam Jokića, o Jokiću kako se priča. Znači, naravno da sam odmah ugasio Arenu Sport.
nakon situacije u kojoj Davisu prokliza noga, Jokić mu je, bukvalno mu je to lopte, samo je uzme. Evo još jedne ukradene lopte Nikole Jokića, ne znam ni ja, levo desno, a kad se to isto desi Jokiću, onda Jokić nije imao sreće. Evo još jednom Jokić nije imao sreće, te se lopta odbila do Carusa. Samo on nema sreće, a kad ovi drugi nešto im se desi, onda je maestralna odbrana Jokića. Tako da mogu samo da kažem, sam vas i stid bilo za pristrasnost i onda će ljudi da se jave koji kažu pa dobro, Srbin je, normalno je da se navija. Dobro, ja pitam šta da se igra finale Denver-Sacramento, za kog bi se navijalo, šta da bude X, da bude nerešeno, da se igraju 24 produžetka, ne razumem. To vam je isto kao kad u tenisu Novak Đoković igra turniru Monte Carlo za sebe i za svojih 1000 bodova na ATP listi i za svojih $1,500 i onda on udari jedan viner i komentator kaže sjajno, a kad isto to uradi Nadal, on kaže šteta. A što je šteta? Stvarno je šteta što okej, igra za reprezentaciju, Davis Cup, olimpijske igre, sve to stoji, sve to može. Ali, ovo, što bi rekao Anđu, svaka čast, ali zabole me. Tako da još jednom ću da napomenem da je jako veliki hype bačen oko Jokića i Denver Nuggetsa. Bilo je jasno da će, moj Vanja se neće složiti s ovim, ali bilo je jasno da će neko u play-offu da pokaže te slabosti Clippersa, da ih iztera na video i svi, a i ja sam mislio da će to biti Lakersi, međutim eto, desilo se šta se desilo. Ne znam šta da kažem, krivljanje sudija za probleme sa faulovima, prvo i osnovno, ovi su imali 24 slobodno bacanje, ovi su imali 6 sudije kradu. Ljudi, molim vas, dozovite se pameti, ako neko napravi pametan faul na spuštanju loptu u dribling, pa je lopta sa strane, ako neko napravi glup faul kad je već igrač u akciji šuta na dvokoraku, to je razlika, pametan glup faul, to je razlika, dobra odbrana, pametna odbrana, imati u glavi da je bonus, da se ne igra agresivno na loptu po svaku cenu kad je bonus, tu je ta razlika 24 bacanja, 6 bacanja. I oko tih faulova Jokića, neverovatno je kakve glupe on faulove pravi, tako da u onoj prvoj utakmici možda jedan nije bio, a i taj jedan i može i ne mora, sve ostalo čisto kao suza, navukli su ga kao idiota, tako da ne znam šta da kažem, samo mogu da kažem da sam jako srećan što je gotova više ta serija i što smo završili ove sezone sa tim hajpom oko Jokića. Sad bismo malo da gledamo basket, sad bih malo da gledam, iskreno potpuno mi je svejedno ko će da prođe, Boston ili Miami. Mislim da će ili Boston ili Miami kogod da prođe uzeti maksimalno 2 utakmice Lakersima, ako i toliko. Davis će biti MVP finala i to je to. Hvala vam ljudi i svaka čast.